Došao sam da primim te vitamine, to mi je čisto onako malo da me okrepi, da me malo vrati u život. Sad sam pun vitamina, sad me možete zvati multivitaminski Guh Sajan. Des ljudi, evo me ispred ušća. I des te ljudi, dobrodošli u moj novi vlog. Današnjem vlogu ćete vidjeti svašta, neću vam kažem naravno šta ćete vidjeti, zašto je fora da vidite zapravo to što će se dešavati u vlogu, a ne sad da vam sve spojlujem, razumeš ko vi meni Avengers što ste u live streamovima, nisam ni gledao jedan film. Ovo je uglavnom, idemo u urgentni centar da se napunim vitaminima, znači infuzija, stavljaju mi neke vitamine, to je jako jako dobro da se malo okrepim, da se malo vratim u život, pošto sam stalno ono, razumete, pičim Fortnite po ceo dan, šta ne igra baš ceo dan, znate i sami kako to ide kod mene, znači samo na live streamu, ali bez obzira. Ovaj, dosta će mi to značiti, pogotovo za nastavak onog našeg serijala Put u Kamasi. Tako da, ajde sad da uradimo kao neku magičnu tranziciju, razumeš, da vas pošaljem odmah tamo. Evo nas ljudi, znači već su me faktički izboli. Znači evo ovde je infuzija kao što vidite. Nadam se da je snimam. Jer je sad snimam, evo. ne sam mogu da se derem. Zašto smo ipak u bolnici, ipak su to ono i pacijenti, razumete, da dušu odvojeni smo u prostoriji, ali ipak svakako, mislim, ne bi bilo u redu da se ja sad ovde dernjam. Tako da da, eto ljudi, znači došao sam da primim te vitamine, to mi je čisto onako malo da me okrepi, da me malo vrati u život. Znači ovde imam glukozu, koliko su mi rekli, C vitamin i B vitamin. Tako da, uglavnom da. Znate da je ovo skroz onako neka normalna stvar, nisam bolestan, nije ništa ono sad kao infuzija, kao nešto strašno, nego jednostavno onako možda mi pomogne, razumete. Tu je sa mnom i moja majka, evo ona prima gvožđe, ovo je sad već malo ozbiljnije. Evo je tamo. Mama, hoćeš da kažeš nešto za vlog? Ne. Nećeš ništa? Evo te mi zavarite što ovako tihše pričam. Ja sam... da ne zaboravim. Gde ste ljudi, bre, evo, završio sam, znači izašao sam napolje. Sad sam pun vitamina, sad me možete zvati multivitaminski Guh Sajan. Ha, kao neka fora, znaš. Uglavnom, da, sad sam onako neko, već se osjećam onako kao da imam više energije, ne znam kako da vam objasnim, brate, mnogo je čudno. Uglavnom, sad palim gajbi i moram požurim, pošto za tačno sat i po vremena imam kvalifikaciju za svetsko prvenstvo u Fortniteu. Tako da ne smijem da kasnim na tu kvalifikaciju, uglavnom, eto, uradio sam tu neku pripremu, razumeš, znači ubrigali su mi tu neke kao vitamine, razumeš, kao vitamini, a ja zapravo, brate, sad kad dođem gajbi ima da nabadabadam Fortnite ko nečete. Uglavnom, pičem kući, nadam se da ću stići na vreme da upalim live stream i da krenem da se kvalifikujem za svetsko prvenstvo. A mi se vidimo kad stignem gajbi. Ajde, čao. Evo me ljudi, stigao sam kući, sad je tačno 17.22, tako da stiću, znači samo da upalim live stream, ovo će mi biti nešto najgore, znači buraz, depilacija, uživo, pa je sad ovo. Nećete vi ovo vidjeti, ali možete vidjeti moju facu samo. Jao, brate. Ništa, ovo treba ići na jolo, razumeš, samo povući. 3, 4, sunce ti podimim, šta mi je ovo, gle ovo. Šta mi je ovo ovde? Nešto mi je skočilo. Gle, gle, gle. Ne znam koliko se vidi. A, usine. Uglavnom, ljudi, sad palim live stream. I morat ću da jedem live. Jebi ga, šta se radi. Uglavnom, da, vidimo se na live, ćao. Des ljudi, evo me ispred ušća, unutra nisam snimao ništa, tu sam sa majkom, samo majka neće da se snima kao i uvek. Kažu naravno. Uglavnom, išao sam kupim neke slušalice, neću sad vam pokazam, ali evo, znači, ovdje smo nakupovali svakakve neke stvari, znači išli smo i u prodavnicu.
Generalno, kad dođem kući, pokazat ću vam slušalicama, da vidjet ćete ih večeras u live streamu svakako, ali uradit ću taj neki kratki unboxing i bacit ću to isto u vlog, tako da sad će taj budući, odnosno da ne kažem, Gook Sign iz budućnosti to da vam pokažem. Znači, Guš, aj pokažem samo taj unboxing brzo. Evo i... Znači, ljudi moji, uzao sam Cloud HyperX Cloud Flight bežične slušalice. Uzao sam ih isključivo zato što me ovaj kabel od ovih slušalica drnda buraz već godinu dana. Znači, pogledaj, brate, svaki put se nekako upetlja, ode ispod stolice, tako da to je jedini, iskreno jedini razlog zašto mu zove slušalice, a i zašto su generalno sada na sniženja, evo možete i da vidite cenu sad. Inače koštuju 24.000, to vam u eurima dođe, ne znam, oko 200 eura, ali sada su generalno 160 eura. Tako da, ajde vidimo kako izgledaju slušalice. Ok, znači kada otvorimo ovo, imamo tu neke kartice, kao ajde koga briga za kartice, i evo ih slušalice, ljudi. Trebaju mi dve ruke za ovo. Ok, znači, sam ne znam kako ja da izvadim ovo odavde, ljudi. Ovako. Evo ga. Ok. Kako je dobro upakovano, brate, a? Čekaj, ovo zalepljeno neče. Ni. Dobro. I? Evo i. Nema kablova, nema ničega. Kako ja znam, ko je desno, ko je levo? Aha, piše right left, može se okreće. Kako su dobre, brate. Udobnost. Čekaj. Znači, ovo može isto da se namešta. Iskreno, preudobne su slušalice, imaju jako, jako dobru izolaciju. Ovo je vrh, ovo je vrh, ljudi. Znači, dobio sam i mikrofon koji ide ovdje negdje se valjda utakne. Kao, uključiš ga, brate, ja ti tu nešto možda pričam, ali ne treba mi moj, ovdje lep predivni sa selotekom zalepljen. Tako da, taj ću koristiti. Uglavnom, šta sam još ovdje dobio, ljudi? Znači, dobija se, čekaj, skinim slušalice da čujem samog sebe šta pričam. Dobio sam kabel. Vjerovatno kabel sa kojim ću puniti slušalice, pošto koliko sam vidio, do 30 sati im traje baterija. I ovdje sam dobio isto još neki kabel, boga pitaj za šta služi. I naravno USB koji mi omogućava da ih koristim kao wireless slušalice, jel te, logično. Tako da... Da, ljudi, to vam je to taj unboxing i želeo bi ovim putem da se zahvalim Guhu iz prošlosti koji je najavio ovaj unboxing. Nadam se da ste uživali, ako jeste, molim vas, lajkujte ovaj video i zapratite me na Instagramu. Guh Sajan. A nastavljamo dalje s vlogom. It's like every time I pick myself up, something brings me back down. I need you to get away from me. Look at all the drugs and the pain in me. Every time you look into my face, you'll see what you did to me. I've had enough. Over time, everything's adding up. I want things to get better. I don't want to break up. I don't want to fight. I just want to make up.